Poštovani gledalci, back to the studio, što bi rekli braća Francuzi. Da, vratili smo se eto nakon ovog divnog prizora, jednog žbuna u centru grada u vidu Filipa Đukića, koji stvarno iskreno nas je nasmeo i rekao sam u jednom prilikom da je ovo nešto najbolje što je uzeo da radi i nadam se će biti još ovih nekih snimaka njega. Ne mora bude žbun, ali na neki sličan način da će da malo da se nasmemo. Nije na odmet, što bi rekli. Pogotovo na današnji dan, kad je ova kiša, malo da nabacimo osmeh na lice, idealno, zaista. Mi nastavljamo priču u nekom lepom smeru, pričamo o tome kako možemo da dođemo do boljeg sebe, odnosno da spoznamo sebe na neki bolji način i kad nam je teško i kad smo u nekoj nezavidnoj situaciji, u nekoj lošoj situaciji što se tiče fizičkog stanja i psihičkog, kako da izađemo iz te situacije i kako da postanemo najbolja verzija sebe. Ona je danas sa nama, je moja prijateljica, može se tako reći, koja je napisala svoju prvu knjigu koju će danas da predstavi. Pričat ćemo mnogo o tome, naravno, sa nama Klaudija Ivanov. Klaudija, dobro jutro, dobrodošla. Dobro jutro, bolje vas našla i hvala na poziv. Kako si? Super. I jel ti je bilo teško se probiješ? Do studija, da. Da, od kuće do studija. Veslo je ostavila ispred. Čim padne kiša u Beogradu, kolaps, naravno, tako da... Pa ne znam, u posljednje vreme mislim da mi je pametno da kupimo ni gumeni čamac. Pa nešto bi trebalo od tog tipa da se nađe definitivno. Jedino što imamo od rekvizita je kapica za vaterpolo. Ne znam koliko će to da mi pomogne, ali moramo nekako da se snalazimo. Evo, ove oluje su krenule, ali drago nam je da si tu, da si došla, da možemo da pričamo o tvojoj knjizi Na putu ka sebi. Evo, ovako da vidite. Dakle, lepa ti ova sličica, mogu ti reći. Hvala. Da. A gde se uslikala? Pa upravo na mesto u čemu se radi u knjizi, na selu gde sam rođena, na jednoj planini i htjela sam da čitaocima nekako slikovito predstavim celu knjigu i ideja mi je bila da snimimo i promo video za knjigu i da se lepo to vidi i priroda i planina i nekako... Da se lepše doživi knjiga kada se bude čitala. O čemu se radi? Ja sam malo tu kao neki uvod bacio, onako, recimo, ali na putu ka sebi pretpostavljam da je, evo, piše put spoznaje svog bića, je li tako? Tako je. Kako si prvo došao na ideju da napišeš knjigu, pa ćeš vam reći nešto malo više i opisa? Pa prvo na ideju kako sam došla da napišem jeste da sam se mnogo tokom života susretala sa ljudima koji su sa manjeg samopouzdanja ili u nekim situacijama koje su onako svakodnevno, da kažem, teške ili nekako ne nalaze lako izlaz iz takvih situacija. I bila mi ideja da podelim sa svima da svi mi prolazimo kroz neka teška stanja, kroz neke teške situacije, da su te teške situacije zapravo individualne, da svako ima neka različita iskustva, ali emocije koje doživljava kroz ta iskustva su zapravo manje više svima slična. I nekako sam želala, pogotovo eto i ta neka druga strana povodom posla kojim se bavim se plesom. Dosta mlađih generacija i devojčica mene doživljava kao osobu koja ima dosta samopouzdanja. E pa nekako sam i njima namenila to da im predstavim da se do samopouzdanja dolazi, da kažem, radom na sebi i da je to nešto što se tokom života svakako gradi i stiče. Tako da mi je svakako ideja bila da što više ljude motivišem, ali nekim, da kažem, prosečnim i svakodnevnim situacijama i nekim stanjima koje prolazimo svi na svakodnevnom. Da mogu da se lakše poistovete i da se lakše dođe do tog nekog cilja, to je da mi budemo bolji. Na putu ka sebi zapravo u sebi sadrži i te neke savete, pretpostavljam, i te neke situacije kroz koje si ti prolazila ili situacije kroz koje inače neko prolazio u tvojoj okolini, da. Sve što sam pisala radi se isključivo o mom životu, o nekim dešavanjima koje sam ja prolazila i uvek sam nekako fokusirana na taj deo da isključivo govorim iz svog iskustva. Tako da što se tiče svih saveta, nema konkretno da kažem nekog saveta, već kroz sve te priče koje sam objavljivala i pisala, nekako čitaoci bi trebalo da sami pronađu neki, da kažem, svoj put i neki svoj alat, ali motivisani tim nekim momentima kako sam ja izlazila iz određenih situacija. Tebe sad, da kažem, godina je prošla dosta, pa si odlučila da napišeš knjigu, je li tako? Da.
Šta je u tom trenutku prelomilo? Pa si rekla sad ću ovo sve da napišem. Je li lakše kad se sve stavi na papir? Je li to neka oslobađajuća? Jeste, jeste lakše i prvo kada sam počela da pišem to je nekako bilo namenjeno prvo meni, da imam nekako za sebe i da neke jako zanimljive situacije, pored teških tu doživljavam mnogo lepih situacija. Naravno, kroz sve teške situacije pozadina svega jeste jedna velika lekcija zapravo za sve nas i ta lekcija nam na svakodnevnom nivou služi u raznim situacijama. Tako da sam htjela to sve nekako za sebe da zabeležim, ali vremenom kako sam eto susretala se sa ljudima koji su imali slične iskustva kao ja, ipak je nekako došao taj trenutak da sam prelomila da to ipak bude nešto u objavljenoj formi knjige. I naravno da drugi mogu da se, da kažem, da se upute i da ovaj nekako pomognu sebi. Sad, naravno, knjiga nije samo naravno da bi vam kao sad nešto pomoglo, u smislu sad kao čitam da bi pomogao sebi, ali svakako će to da se desi, jel da? Pročitaj samo mali deo, ako hoćeš ovaj sa poleđine. Knjiga na putu ka sebi vas uvodi u magični čarobni svet, ali i u sve one mračne i teške emocije. Je li teška knjiga, mislim, u tom nekom smislu? Pa početak jeste možda malo teži, zato što sam pisala o nekim stanjima depresije koje sam ja prolazila pre nekih 10 godina. I taj deo onako može da bude malo teže za čitanje, jer u tom delu cilj je bio da se kod svakog probude te zaglavljene emocije. Dakle, ta neka tuga, ta neka odbačenost, to nerazumevanje, tako da svakako svako može da se poistoveti sa tim nekim delovima. I zbog toga može da bude malo teža, ali već drugi deo knjige je izlaz, da kažem, iz te tame, ajde, kako bi to nekako slikovito nazvala, i već sve ide knjiga u nekakvom toku da dobijamo prosto novi oblik te tame, dakle svrhu te tame. Koliko ti je bilo teško u tim trenucima i u čemu si nalazila izlaz iz svega toga? Moja depresija sama nekako trajala dosta dugo. Ja kažem, nekih 2 godine sam ja totalno bila u stanju bez izlaza. Što znači depresija? Stanje gdje ti odbacio si sve iz svog života. Dakle, ne postoje više ni neki ciljevi, neki snovi. Totalno nalazila sam se u nekom okruženju gdje sam konstantno imala neko nerazumevanje. I kada ste u takvom stanju, vi više nemate šta da izgubite. Ja sam zaista došla do te tačke da je sve nekako bilo ravno. Ali vremenom, upravo je to bio, da kažem, neka polazna tačka kada sam shvatila da više nemam što da izgubim. I ako ja ne promenim svoj život, neće ga promeniti niko. Teške situacije svakako će se dešavati, da kažem, te neke i traume i manje ili više teške situacije, ali šta ću sa tim situacijama da uradim, to je isključivo moja odgovornost. I kada sam došla do tog dela i do te spoznaje, nekako je već sve krenulo da bude dosta lakše. I već sam mnogo više počela da osluškujem sebe, svoje misli, svoje emocije i kasnije već to nekako dobilo svoj neki tok i svoj neki pravac koji je sve bio produktivniji i bolji. Da, kao što kažu, stanje ume trauma. Koliko čovjek u tim situacijama može sam sebe mnogo više da, kako ne kažem, mrači, nego da nekako nađete neki put ka svetu? Ja mislim da isto koliko možemo, što ti kažeš, da mračimo sebe, toliko možemo sebi da poboljšamo. Mislim da smo mi jedini merodavni za, da kažem, neko naše izlečenje. Sve ostalo što je mimo nas, pa i ova knjiga svakako, to je samo motivacija. To je nešto što treba da nas podstakne da se bavimo sobom, a taj neki pravi unutrašnji rad isključivo dolazi iz nas samih. Dakle, to je stvarno to osluškivanje. Ja kažem, depresije, te neke teške strane našeg uma služe upravo da bi se mi suočavali sa našim mislima. Dakle, mislim da je to poenta tih teških situacija i tih delova kada se osjećamo odbačeno, usamljeno, razočarano, baš da bi se ponovo vratili nekako sebi. Mislim da je to poenta svakako svega. I kada već dostignemo tu najmračniju tačku u sebi, prirodno nekako dolazi već, da kažem, to svetlo. Kakvi su kritike i komentari na samo knjigu? S obzirom da knjiga izašla pre nedelju dana, ja sam dobila prelepe poruke. Zaista jako ljudi su odreagovali. Kakav mi je bio cilj? Dakle, da se probudete neke emocije, da ljudi otvore sebi neka svoja nova životna pitanja. Tako da sam zaista jako zadovoljna s obzirom da je prva knjiga i da je tek nedelju dana od toga. Ja sam jako srećna. Koliko dugo si je pisala? Pa počela sam pre 2 godine možda, ali pisala sam je, da kažem, svega 10 dana. Dakle, najteži deo tog pisanja jeste bio to vraćanje u te teške situacije. Ja sam morala zaista da
kao nekako opet da proživim te neke segmente i to i da ponovo provodim te uspomene, a nije mi se baš vraćalo jer poprilično mi je život u posljednjih dosta godina već nekako stabilan i lep, ali taj deo onako bio malo traži od mene više uložene energije, više da se vraćam u to da prolazim, ali zbog toga to potrajalo malo neko duže vreme, to pisanje, ali samo pisanje kao takvo je dosta bilo kratko. Jednostavno ispisati, da, ali vratiti su te neke situacije. Stvarno, to pričali smo baš, juče su nam bili i glumci kad uđu u neku ulogu koja nije, je li tako, neka kao komedija ili nije neka drama ili neka tragedija, moraju da se poistovete i onda ulaze u taj moment i onda izlaze, ulaze i onda to vraćanje verovatno nikad nije prijatno, ali je i dobro, jer iz toga, u smislu, dođe nešto bolje, mi sami sebi pomognemo na taj način što prevaziđemo sve to i onda smo i jači. Ti si sad sigurno jača nego što si bila, barem duplo. Da, barem izgledaš. Hvala. Jel' tako? Jesam, iskreno da ti kažem, nekako, svakako da sam dovela nekako svoj život u sklad i balans, ali prirodno je da imamo i dalje te neke probleme i te neke stvari. E sada sve te iste stvari i probleme mnogo brže rešavam na mnogo lakši način i nekako ne dozvoljavam da to vlada sa mnom, nego prosto ja vladam tim situacijama, što ja mislim jeste poenta rada na sebi. Nije da problema nema, već da ih mnogo lakše rešavamo. Tačno. Kad smo kod rešavanja problema, jedna stvar koja rešava većinu problema jeste ples. Ti si spomenula da si plesačica, pa bih te pitao odmah koliko je ples pomogao u svemu tome i da li ti je pomogao? Jako mnogo mi je pomogao. Prvo, ples je moja velika ljubav i to je neki jedan od prirodnih talenata, tako da kažem, imam, pored pisanja. Pa zanimljiva stvar je kada sam ulazila u tu svoju depresiju, naravno nesvesno, prva stvar koju sam otpisala iz svog života je bio ples. Dakle, tada sam prestala da se bavim plesom, što mislim da me je još više uvelo u to teže stanje. I kada sam, da kažem, dostigla tu neku tačku u tom teškom stanju, tu neku ravnu više liniju, da je sve totalno beznačajno i bezlično, počela sam jedno po jedno da uvodim u svoj život i da menjam i jedna od tih prvih stvari je definitivno bio ples. Odlučila sam da se ponovo vratim u plesnu školu i definitivno to je nešto što je mnogo, mnogo značajno unapredilo dalje tokom mog života, jer ples je i vid, ja kažem, i vid meditacije. Dakle, tu nekako kada plešaš zaboraviš totalno i na probleme i na ostale stvari. Sad, u mom slučaju je to bio ples, ali svako u svom životu treba da ima pronađe... Ima nešto svoje, jel' tako? Tako da, treba da pronađe nešto što je, na koji način može da, da kažem, cirkuliše ta energija, da se te, da kažem, teške misli i energije izbacuje. Kod mene je to bio ples, tako da definitivno je mnogo pomogao i kroz ples sam naravno upoznala predivne ljude, jako danas meni bitne prijatelje i nekako to definitivno jedan od alata, da kažemo, da svako sebi pronađe nešto što može da ga unapređuje kroz fizičku aktivnost ili umetnost. Da, baš imamo jednu poruku za tebe ovde. Pita Milana, veliki pozdrav Velikoj Sanjici, takođe i vaši gošći. Govori upravo o onome što ja proživljavam sada, s toga gde mogu doći do knjige. Do knjige se dolazi trenutno samo na sajtu www.stateofmind.com ili na Instagram stranici. Za sada je dostupno samo na toj platformi, ali u nekom narednom periodu vrlo će biti u... Može znam, pa da pomoć sam sporije. Da možete da zapamti gošća, to će gledam tako. www.stateofmind.com. E, super. Eto, znate, dakle, ponovit ću naravno i na kraju još jednom, čisto da ukoliko niste čuli ili ste propustili ovaj deo, da znate kako možete da kupite knjigu, odnosno kako možete da se uputite u sve ono što je prošla Klaudija, pa da sami sebi sa nekim novim znanjem pomognete. Rekla si da dok mi ne odlučimo, ne možemo, prosto niko nam drugi ne može pomoći. Jel si ti imala osim plesa još neku pomoć, da ti je neko pomogao i da je bio tu s tebe i da je ono, doprineo da ti ne prolaziš sama kroz sve to? Pa kada je, da kažem, taj teži oblik stanja bio, ne. To sam morala nekako da prođem sama, ali baš
svesno da kažem i govorim o tom, jer mnogo ljudi je usamljeno i mnogo ljudi nekako misli da ako jedino je merodavna, da kažem, izlaz iz tako nekih stanja, ako imaš neku podršku i pomoć, ja zaista nisam imala, bar ne podršku kakvu sam očekivala možda da imam, možda je to nekako samo bio neki moj individualni osjećaj, ali je mnogo bolja stvar zaista probuditi se sam iz tog stanja. Kasnije sve ide mnogo lakše. Kasnije, naravno, dolazimo i do raznoraznih tehnika i do koučeva i do psihologa. Svako može da se odluči šta njemu u datom trenutku odgovara. Ja sam mnogo kasnije, kada sam već izašla iz tog stanja, kada sam ozbiljnije počela se baviti sobom, svakako pronalazila neke terapeute sa kojima i dalje radim i kroz kojih nekako oblikujem i svoje znanje i mudrost i koji mi mnogo doprinose. Tako da definitivno i sada imam ljude sa kojima radim na sebi, ali ta početna tačka, to sam definitivno morala sama da kažem, da se odgurnem od tog dna i mislim da je to nešto što bolje je proći sam, da kažem, taj deo, jer nekako je osjećaj mnogo, mnogo dublji kada dostignemo, da kažem, tu tačku podizanja svesti. Da znaš da si sama to nešto prešla i onda, naravno, uvek, to je ta doza samopoznanja, verovatno odatle i polazi, jer si svestan da možeš to sama, je li tako? Odnosno, koja god osoba da se nađe u toj situaciji, ako sami prođemo kroz sve to i prevaziđemo taj neki problem, to je onda znak, aha, ipak mi nije potrebno ništa sa strane, jel da, mogu sve to sam. E sad, uvek je pitanje, ti si rekla dosta je vremena prošlo, jel tako, i to je bio i proces poduži. Šta da kažem ljudima, mislim da ne gube nadu, jer prosto nekad neko kaže, ma ne, to je prošlo, ne znam koliko, ma meni to ne ide, ja ne mogu i tu sam u tom stanju i prosto neće se desiti ništa. Pretpostavljam da je tako neko razmišljanje u toj situaciji. Ja sam imala isto tako razmišljanje, da sada za to što sam ja zamislila da dostignem, za to je potrebno vreme, za to je potrebna neka sudbina, to nije meni namenjeno, to je samo za druge ljude, nisam ja iz takvog okruženja, nisam odavde, nisam odande. Tako da sve to, da kažem, to su neki faktori koji svakako ruše samopouzdanje ili pokazuju da samopouzdanje možda nikada nije ni bilo. Ali jedino, to može da se promeni za jako kratko vreme. Ja kažem, ja sam, evo, jedna od situacija, na primjer, kada sam počela da svesno menjam svoj život, prvo što sam poželala da radim, jer ja dok sam bila u depresiji nisam imala aktivnosti, nisam imala zanimanja, nisam imala posao, prvo što sam poželala to je da ubrzam vreme i da počnem da radim. Kako sam se mentalno otvorila da počnem, da kažem, da nađem neki posao, u roku od 3 dana dobila sam 2 posla i ja odjednom iz stanja gde sedim kod kuće po ceo dan i ne radim ništa, dolazim do momenta da imam 2 zanimanja i kasnije već, da kažem, se otišlo nekako drugačije. Ali to je ono što hoću da kažem, ne mora da prođe mnogo vremena da bi vi dobili neke rezultate, dovoljan je taj trenutak svesnog otvaranja, da kažem, vašeg mentala i nekako stvari već počinju da se slažu tamo gde im je mesto i gde treba za vas. Da, rekla si koji su ti glavni ciljevi same knjige, ali kako se nadaš da će čitaoci primeniti tvoje ideje u svom svakodnevnom životu? Pa, cijela knjiga nekako dosta ima, u stvari, nema nekih, da kažem, određenih tehnika. Ja sam podelila neke tehnike koje sam ja sama sa sobom radila, ali glavna stvar jesu pitanja. I kroz cijelu knjigu se dosta pitanja provlači koje bi čitaoci trebalo da postavljaju sami sebi. Dakle, da se više osvrću na ta pitanja i da osluškuju, da kažem, neke svoje odgovore. I da prate emocije koje im određeni delovi knjige svakako bude u tom momentu. Tako da mislim da to nekako najmerodavnije za neko poboljšanje. I emotivno i mentalno i da će vrlo brzo doći do rezultata isključivo ako budu pratili samo šta je to, koji osjećaj je knjiga zapravo probudila u njima. E, od tog osjećaja, od tih misli, nekako njihov život će svakako razvijati. I ako budu zapravo iskreni prema sebi kada daju te odgovore pod jedan, a da drugo da ne trebaju da potiskuju te neke emocije, da ih stavljaju sa strane ili ispod tepiha, jer će one kad tada da eksplodiraju. Tako je, ta iskrenost prema sebi je nešto bez čega zaista ne možemo da funkcionišemo. Ja dok nisam sebi priznala prosto da se osjećam loše i da nekako moram sebi da pomognem, ništa nije krenulo na bolje. Imaš neki savjet za naše gledalce koje se nalaze u sličnoj pa možda i gori situaciji nego što si ti bila? Da prihvate sebe takvi kakvi jesu, da prihvate svoje stanje, da ne umanjuju svoje probleme, da se ne drže te neke, da kažem,
naše kolektivne osnove, da postoje mnogo gore problemi i da svi mi moramo da ćutimo i trpimo zato što se tamo nekom dešava nešto loše. Na taj način mi već gušimo sve te emocije, potiskujemo i stavljamo pod tepih i to kad sad naravno mora da akumulira i da nekako izađe iz nas, to se posle ispoljava kroz bes, agresiju, kroz hiljadu i jednu situaciju u kojoj smo nesrećni, nezadovoljni pa i na svakodnevnom nivou. Tako da definitivno to prihvatanje, kako god da se danas ljudi osjećaju, glavna tačka pokretanja je definitivno to prihvatanje i otvaranje za neke bolje stvari i onda već sve nekako kreće tom uzlaznom putanju. Je li sve što si imala da kažeš i želela da kažeš što napisala u toj knjizi ili si možda nešto zadržala za sebe? Zadržala sam dosta stvari. Iskreno, ja sam nekako uvek za taj deo da se delim samo ono što ljudima može da bude motivacija. To je neki, da kažem, moj cilj, nešto čega se ja osnovno držim, a neke stvari koje su i dalje meni nerazumljive, prosto to sam nekako zadržala za sebe i ja i dalje radim na tome, pa nekad ako budem, da kažem, osetila potrebu i to da podelim, a da je u službi drugih ljudi, ja ću svakako i to podeliti, tako da svakako ovo jeste autobiografija, ali nije cijela. Dakle, to je samo jedan mali segment autobiografije predstavljena knjiga. Živimo u vreme, baš spomenula si, moramo budemo iskreni prema sebi da je to najbitnije. Živimo u vreme gde dosta lažemo sebe, svi kolektivno, dakle na bilo kom nivou, vezano je uglavnom i za te društvene mreže i za život drugih i kako ne želimo da prikažemo neke stvari koje nisu in ili nisu na vrhunskom nivou iz svog života, pa ih zamažemo na bilo koji način da bi to društvo prihvatilo, odnosno bilo društveno prihvaćeno, ali tako, pa uvek se osvrnem na taj Instagram i na te preko potrebne lajkove koji su danas jedino merilo ove vrednosti. Mislim, nažalost, nisu jedino, ali je li tako, većina, ukoliko ti slika nema 20 lajkova, a ima 15, ti već nisi ini, ružna si ili ne znam šta god, je li tako? Ono, i onda stvaramo neke slike u glavi i idemo sve dublje i dublje. Je li misliš da je problem baš taj današnjici ili je to od uvek tako bilo da prosto ljudi ranije, dok nije bila tehnologija toliko pristupačna i zastupljena, da su i tad lagali sebe na neki način? Da, definitivno mislim da jesu. Ali zašto mislim da je iskreno tu problem? To kako mi doživljavamo društvene mreže. Ja smatram za mene društvene mreže su zabava. Isključivo ih koristim u tu funkciju i nekako ljudi mnogo, da kažem, doprinose značaju i zaista misle da je sve što na Instagramu da je to tako. Moj Instagram je prvi isključivo jako mali sadržaj kačem. Sve što je na mom Instagramu je nešto vezano za ples, za neka snimanja. E, to jeste bila baš negde, da kažem, meni motivacija za knjigu, zato što mnogo ljudi te doživljava isključivo kroz taj način, a zapravo ti živi život normalan kao i svako drugi, naravno, da imam, da kažem, neke uspone i padove i da imam neke momente gde i nemam samopouzdanje, gde moram sebi hiljadu puta da preslišavam da li je ovo dobro, da li je ono dobro. Zato sam odlučila se za generalno ceo svoj koncept state of mind i za taj neki rad sa ljudima. Ali poenta je u samom pojedincu, ko kako doživljava društvene mreže. Ne mora sve da bude predstavljeno, ne treba sve da bude predstavljeno i prosto to treba da se doživi isključivo kao vid zabave i da se tu stavi tačka. Ja kada sam sa prijateljicom na kafi, nemam potrebu to da zabeležim zato što sam sa njom na kafi. Prosto u tom sam datom trenutku, nemam potrebu za slikama i za ostalim nekim, da kažem, situacijama. I to je ono što ljudi treba da zapravo rade. Ne da se slikamo da bi to nešto predstavili, nego da nekako to koristimo za neke druge proste stvari. Pa eto, na kraju krajeva te motivacione, ali mislim da je najveći problem isključivo kod pojedinca ko kako doživljavate društvene mreže. Da, jeste. Mislim, razgovarali smo mnogo na tu temu. Mislim da dosta mlađe generacije onako su više pod uticajem te tehnologije i da njima to onako dosta drugačije. Oni drugačije dosta vide tu taj Instagram, znajući eto i zbog tih nekih snimanja na YouTube-u i kako deca gledaju na osobe koje snimaju. Pa eto, i na mene u nekom trenutku imao sam priliku da prisustujem i da ih onda molim da ne reaguje tako, zato što nema potrebe. Mi smo nekad imali televizor, pa vidimo neku poznatu ličnost na televizoru, pa kao, ako se desi da ih ikad sretnemo, sjajno, ali te osobe su uglavnom bile svetski poznate i svašta su nešto postigle u životu, jel tako? A nisu snimale
svoje lice na Instagramu ili na TikToku ili na YouTubeu i zbog toga postale viralno poznate i onda kao, wow, eno ga naš ili ne znam šta i njime to, pa bukvalno, da, evo kažem, i zbog drugara svog i sve, ta dečica gleda na taj Instagram, to je njima svet i oni žive virtualni svet i samim tim realnost postaje nešto što je u drugom planu i zaborave na svoj život i samim tim, ukoliko taj njihov realan život, pogotovo još nije na nivou tih nekih Instagram stvari, oni lažu sebe, ulaze u te neke teške probleme u glavi koji ih kasnije vuku na dno. Mislim da će tvoja knjiga zaista pomoći čak i onima koji nisu dakle, sa nekoj teškoj situaciji, već prosto možete da pročitate i da na neki drugi način pomognete sebi, jel tako? Jel ćeš možda, rekla si, nisi još sve napisala, ali ćeš možda imati u planu da napišeš još jednu knjigu koja možda neće biti nisu temu ili će biti nisu temu? Pa da, imam nešto već u planu, ali ajde, da ne pričam sada u naprijed, ja tako uvek nešto kažem, pa se to oduži. Tako da ima dosta stvari, pa da. U tome sam majstor. U tome sam majstor. Pogotovo ako su putovanje u pitanju, da ti kažem nešto. Slušajte, ja idem u ponedeljak, mene u ponedeljak tu sam pored njih. Da, nigde nisam otišao, tako da to mi je sve jasno. Nećemo da ništa najavljivati, to ne bude 100% sigurno, pa ćemo imati priliku na tome popričamo. Samo bih malo i o plesu. Sad, eto, nakon toliko godina plesa i svega, naravno, situacija je potpuno drugačija. Kako sad gledaš na ples, kako sad gledaš na celo to društvo koje je tu, vi ste kao neka malena porodica. Pa jeste, da. Ili malo veća porodica zapravo. Malo veća porodica, pa zaista jeste tako. I to je onaj jedan jako bitan deo. Verujte da postoje zaista ljudi koji su vama namenjeni, ja to zovem neke srodne duše, ja smatram ima puno takvih srodnih duša i čim se mi otvorimo za tako neke ljude, prosto oni ulaze u raznim oblicima, bilo da su to prijatelji, da su neki poznanici, partneri, ali kako se vi budete menjali, menjat će se vaše okruženje, shodno tome menjalo se i moje, pa samim tim ušli su neki zaista predivni ljudi u moj život, sa kojima i plešem, koji su moji divni prijatelji, tako da opet je i to do nas. Kako mi, da kažem, zračimo takve ljudi privlačimo. Tako privlačimo. Jeste. Budimo sunce. Zračimo toplotu. Privlačimo samo lepo. Što bi rekao Filip, fotosinteza hlorofila. Budi moje sunce, Slavine. Budi moje sunce. U ovom nevremenu. U ovim sivim danima. Da, budite sunce nekome i bit će oni vama. Je li nešto što se tiče plesa, sad stiže za vreme leta, ili imate neku pauzu, to mene interesuje. Da ne pitam sada Kaju, moram da je pozdravim i sve devojke i momke Evolution Dance, sjajni i genijalni, imat ćemo priliku, nadam se da dođeš opet pa da pričamo više o plesu i uskrinju da igramo ovde. Ko nije imao priliku da vidi to, obavezno je to da možete i kod Klaudije na profilu, a možete i u Evolution Dance, tamo svega ima, jel tako? Vas par devojaka koje ste tu glavne i još njih koje su uz vas. Jedna nam je glavna, mi smo sve ostale tu. Da, Kaja Đuskalica. Znaš da je svaki put pozdravimo na kao, stvarno je moguće? Znam. Da, moramo, šta ćemo, moramo malo da promovišemo ples, zato što je ples jedna sjajna stvar i svako treba da se uputi. Čak, evo kažem, i za one koji nisu nešto pretrano ni talentovani muzički, mogu svi da se pronađe da im bude barem lepše u životu. Naravno, tako je. Da. Mnogo ti hvala što si bila danas sa nama. Hvala vam. Drago mi da smo pričali malo o tvojoj knjizi. Dakle, Na putu ka sebi, tako, Klaudi Ivanov, možete se uputiti. Samo nam pomeni još jednom sajt. www.stateofmind.com. Eto, ako vas nešto interesuje, mogu da te pitaju na Instagramu ili da te ne pitaju? Može, naravno, na stranici isto stateofmind.com, dostupna sam za sva pitanja ili na mom sajtu. Eto, dakle, slobodno i svi na ples. I svi na ples. Gde idemo, šta radimo? Hvala ti puno sa moje strane, a mi idemo u Belu kuću i na još jedan pregled noći. Uživajte.